U okviru obeležavanja Dečije nedelje u osnovnoj školi Stojan Novaković u Blacu bibliotekar ove škole Marija Ristić organizovala je radionicu na temu prava dece. Na radionici su učestvovali učenici 5. i 6. razreda i učenici 4. razreda učiteljice Mirjane Todorović koji su ovom prilikom izveli nekoliko dramskih prikaza. Realizator radionice bila je Lana Nikolić. Pa ovo što sam ja danas pripremila, ako tako mogu da kažem, je velikim delom jedna improvizacija zato što bih ja najprej volila da razgovaram sa tom decom. Dakle, ne nešto da im pričam i da im držim predavanje, nego da čujem šta oni misle i da onda na osnovu toga nekako napravimo neku vrstu dijaloga. Jer ja želim da vidim koliko se toga promenilo generacijama od momenta kada sam ja otišla do danas. Vi ste bili đak ove škole, tako? Ja sam ovu školu završila 2006. godine, tada sam završila 8. razred, tako da posle od studija preko mastera i doktorskih mi je bila baš onako velika želja da jednom dođem i da nešto prenesem od toga što sam ja naučila i ovde i u srednjoj školi gde sam takođe završila gimnaziju. A nešto više o vašem radu, čim se bavite? Ono što ja trenutno radim, ja sam na Radio Beogradu 202, radio novinarka i voditeljka i od nedavno postoji emisija koju ja vodim, dakle samo moja emisija koja se zove Perspektiva 202, inače radim noćni program, vikend program i razne priloge za druge emisije koje rade kolege tokom nedelje i na doktorskim studijama sam na filološkom fakultetu. Pišem za razne medije, portale online i to. Radim sa mladima aktivistički, baš se trudim da oni prenosim maksimalno. Ne ono što ja znam ili ono što ja jesam, nego najprej ljubav.